Tu mi drago tutti. Branko, jesu li tebi jako važni ti arhitekti koje si poslao? A kako to misliš, jesu li meni važni? Tako da znam. Ma ne. Rade za nas nešto na Velesajmu. Kažu ljudi da su talentirani. To je sve. A zašto to pitaš? Jer sam ih izbacila iz kuće. Uostalom, ti ćeš sutra s njima razgovarati. Ali molim te da u našu kuću oni više ne dolaze. Kako to misliš da ne dolaze? Tako, neka više ne dolaze. Ja ću naći majstore. U redu, to je tvoja kuća. Naša kuća, Branko. Dobro, naša kuća. I sve ćeš ti...